Nalazimo se u selu Šerić. Jeste. Razgovaramo s Hađom. Ređić Osman. Ja. Kaži nam, kako je krenulo to sve ovdje u Šeriću? Pa, kiša je padala skoro 20 dana. I onda, samo nas je, Allah, dragi, sad ću uvog. Ova strana što je krenula i ova strana. Eto tako da je Allah tio da je nas obišlo ono najveće zlo. A dobili smo sad veliku obavezu da krenemo sa životom ako uz Allahovu pomoć uspijemo. Kako je trenutna situacija? Do sela se ne može doći autima? Znači. Ne može se doći, idemo tamo preko Prlese, radi se dalekovod podzemni, da ja znam ti tehnički stvari kako će se oni odredili. Onda svijest je u velikoj panici. Niko nije normalan. Svi smo ovdje, meni su došli u 6 sati da selim, ja sam rekao ja sa svojom kućom ako bude Bog odredio ide. Pošto sam već i ostario i tako. I da ja znam, svijet je ispripadani, malo djete. Što je ovdje Hađa konkretno bilo u selu Mehović? Šta je ovdje od Seline onaj, šta je Selina uradila? Je li bilo porušenih kuća? Otišle su 12 familija ostalo bez krova, bez glave. Uništene su totalno kuće? Totalno, imaju tri, ispucale su, ali one tonu svaki dan. Ovo je prijedilo gore oko stari džani? Jeste, ovaj dio gore, ovaj gore dio. Ovaj dio iza ovih kuća ima jedna dolina i tu su bile kuće i to je otišlo i greblje nam je otišlo. 24 kabura i 2 friška su otišla. To nam je nekako najteže. Sve ovo u redu, on sad mora ići opet komšije tražiti, prikopavati, tako. I ima, došla je služba neka iz Visokog, čini mi se da oni ovaj su nešto preuzeli. Da li će to... Kako je bilo oni prvi dana kad je... Grozno je bilo. Kad ste znali da ste odsečeni od ženci? Svijet je bižao gore na planinu. Gore. Gore ima šuma i gore se narod iselio. Onda su, hvala Allahu, neko je to alarmirao. Došli su helikopteri, odvukli su djecu bolesne. Odvukli su iznemogle. Sad je problem njima vratiti. Problem je vratiti. Mi smo ovaj... Ko je koga otpremio, sam se čudne, onda je, ne znamo, ne maremo, nemamo. Ili ste i bez struje? Ja sam se trefio u četvrtak u Zenici, u petak je bio ovdje, Bože oprosti, Halašnik. Onda me, kad sam branio njivu, bacio vjetar i kiša, sad sam bio u blatu, dok sam ustao, nema na meni nimalo blata, sve je oma kiša oprala, tolika je bila kiša. To je, nisu to bile kapi, to je, što se kare, livalo koji iz kabla. Jesu li dolazili ovi inženjeri? A bio je... Šta kao oni kažu? Pa, da se malo smiri tlo, bio je jedan nekakav inženjer. I radi se po njegovim uputama sa tim odronima sad. Put prema Šerićima se onaj prokopava? Pa, čujemo da je, ali mi nemamo još nikakve... Veze izuzev ovi motokultivatori i ova specijalna vozila koja su... Helikopterom koja su... Helikopter, to nam je sve. Nemamo ni mreže, ni telefonske, ni ove električne pogotovo. I eto, radi se. Nadamo se da će preksutra biti možda struja, možda, ne znamo još tačno. Ide se tam po stotinama ljudi rade, kopaju kanali. Dobro, Hađa, hvala ti, nadam se da će ako Bog da... Pa nemamo ni u... Ja, slušaj, svaka čast, ima ljudi, pokazali su se, svaka čast, nema koga. Nema u nas još da se neko bavi da nešto promuti, to ne smije se pokazati, ja mislim da je ovo podneblje čisto od toga. Pa šta ja znam? Ja kažem, nama je prošlo najgore, a ostalo nam je najteže. Eto, tako kažem, ništa više. Jer valja sad vratiti se koliko toliko u normalu, pa kaj ja znam. Ljudi pomažu, nema govora, nemamo se na što žaliti. Ali, naš je teret težak. Mi smo rat izdržali, na prvoj liniji bili. Naši su sinovi branili nas, ginuli, nijasno se na nje imali. Nekako smo bili onda,
može oprosti raspoloženiji nego sad. I ovo je neka Božja kazna. Pogodila se ova nesreća? To da Bog sačuva to. Ja ne moram vidjeti svog komšiju ni jednog raspoloženog. Mi se moramo sad ispričati kao ljudi. Šta da, svakom stegne u grlu i tako. To je nezgodno, jako nezgodno. Biće bolje ako Bog da pomoći. A nadamo se uz Božju pomoć i društvenu i svi mogući. Koliko sam ovako imam tranzistor, pa sam povadio iz telefona uloške, povadio iz daljinskog uloške, pa sam malo ovo slušam, uglavnom alarmirana je čitava Evropa.